Razigrala se mladost kroz lepotu i raznolikost narodne nošnje, pesama i igara ukrašena osmesima. 13. Međunarodni festival dečijeg folklora Razigrana mladost otvorio je Goran Krkobabić, direktor manifestacije, uz naglasak da od dva dečija festivala u Srbiji koja se nalaze pod okriljem CIOF-a, jedan je u Novoj Pazovi. Iz inostranstva ove godine učestvuju grupe iz Crne Gore, Republike Srpske, Ukrajine i po prvi put iz Kine, plesna grupa Prolećni pupoljci iz Šangaja. Naša grupa se najviše fokusira na decu, na učenje dece plesu i naša deca veoma vole da plešu i dobra su u tome. Savjetnik za kulturu ambasade Kine u Srbiji je naglasio da postoji dobra kulturna saradnja između ove dve zemlje i izrazio uverenje da će razmena programa biti još više. Igri s mačom. Kakva je to koreografija? Pa ona jeste kratka, lepa je, ima puno pesama. Lepe su igre jako. Publika je lepo reagovala na naše igre i mnogo mi sviđa sve. Od ove godine festival je dobio epitet manifestacija od opšteg interesa opštine Stara Pazova. Naša manifestacija, ova Razigrana mladost, pokazuje da je naša opština Stara Pazova, s time i mesto Nova Pazova, na kulturnoj mapi Srbije zauzima jako bitno mesto, a ne samo Srbije nego Evrope, a sad možemo reći i svet. Drugi dan festivala donosi defile i koncert uz prateće sadržaje za sve učesnike poput obilaska prestonice, a za nedelju su planirane likovne radionice i igre bez granica.